Da, minut do 12 tog zadnjeg dana, 10. jula 86. godine. A problem je bio taj što se izvršni odbor, znači ljudi u izvršnom odboru radničkog, nisu uspjeli da nađu konsenzus. Tako je, jedni su bili za Partizan, drugi su bili za Zvezdu. Pitali su mene koja je moja želja, ja sam naravno... Znali su li, ne znam zašto su pitali kad znaju odgovor. Ja sam rekao samo Zvezda i ništa me drugo ne zanima. Mada da vam kažem i da se desilo da su oni odlučili da me puste, ja u Partizan ne bih išao, sigurno. Ne zato što sad da danas neko ne pomisli, imam lepo mišljenje o Partizanu i sve, ali jednostavno srce i taj neki san i sve je bilo vezano za Marakan. I nije bilo teorije, znači da se promijeni neka odluka u meni ili da se prelomi nešto u meni da bi ja rekao aj za više para ću otići tamo.